jer već nekog čekam, poslao sam joj poruku, okej, to rekla. SMS glas, vidi, ali moram biti uporan. Štucu s nekog kafića i klubova. Da je straže ga i reci da si upora. I dođi da se uvjeriš da smo više od klubova. Jer želim da te upoznam, malo bolje da te upoznam. Godište je 90, topline 90, sa 60 i 90 i kusur. Jer kad zatrek se guzu, teško to podnesem, što neće neke veličine kod mene da odu u pusu. Al tu su gomila mangupa što hoće skupa da imaju upad kod nje, al priča im je glupo, pa te oči pa te i gledaju svuda u nadi da će s mojim doživjeti sudar. Jer kad sam te vidio, si mi se sviđela, sam ti se svidio kad si me vidjela. Obrazok iđe mi biće, ako ne priđe mi sam tako zgodni bićem, ne popijem makar jedno piće. Šta volim, onda slušam moj jedan. Pa jedan, jedan, ti nazoveš me kretinom, jer učinek te sretinom.
Thank you.